Ajme Sanji, znaš da sam ja neki dan njemu našla 2 krpuši? Pa to je prestrašno. I znaš kako, niće su bile. I dobro da sam ih našla. 2 sam mu našla. Alo, dosta. Prihajaj nam jutnica. Dobar dan, molim vas osobno. Evo, izvolite. Glasački listić. Ti, dečko. Ja sam zaboravio osobno. A, mene ti to niš ne zanima. Lepo se prošeći i hod po osobno. Odi. Vidiš da su strogi. I ja ću te se čekat. Za koga ćeš ti? Pa ne znam, svi su isti. Puno obećavaju, a malo rade. Ovi su obećali vrtiće. Ova je obećao da će nabavit novi kombi za invalide. Mislite, evo sve leti. Ala, nemojte se došaptjevat. Ovaj je rekao da će stadion napraviti na Kantrini. A nekako mu baš i ne vjerujem. Pa dobro, što ti nikome ne vjeruješ. Ne, samo traže glas da sjednu u fotelju. Ovo nije natjecanje, trebalo bi ih svi zaokružiti jer bi oni svi trebali zajedno surađivat međusobno, a ne se vrijeđat. Pa imaš pravo, bravo, ja ću svih zaokružiti. Ali ova škatula vam je otprta. Trebalo bi biti zatvoreno. Znamo mi šta ćemo s tom kutijom, zatvorit ćemo je i vi se ne brinite. Jeste sigurni? Jesmo, sigurni smo, samo vi ubacite listić.